Dobro jutro ljudi, dobrodošli u novi vlogmas, dobrodošli u novi dan. Znate, ja sam krenuli punom parom. Danas menjamo manžetne na Chevroletu, Kalosu, sve u svemu. Danas imamo posla, cijel dan će biti posla. Uveč će vjerovatno ići u garažu da započnemo da radimo Audija, tako da to je za sada plan. Vidjet ćemo još, treba se dogovorim sa Jakom ili jedan timelapse za početak dana. Popili smo već kaficu, zaboravio sam da snijem iskreno. Ljudi, vlogom snimati bez kamermana sam je jako zahtevno. Znači, ili moraš da imaš kamermana i da radiš 1000 stvari, pošto ja radim od jutro, sad je već 2-3 sata, posle još ovaj auto da završim. Nisam stigao da uzmem kameru, ne mogu da držim kameru dok žurim da nekom odradim auto, menjao akumulator, radio diagnostiku, radio mali servis, zamenio manžetne, Citroena prebacili. Znači, 101 stvar smo odradili i sad dolazi ovaj auto i sad evo, ok, tek sam sad smirio vreme. Kao sad bih mogla uzmem na tenane da uzmem, jer snimanje zahteva mnogo vremena. Znači, bukvalno da bih uradio jedan mali servis, treba mi uzmem pola sata, sa telefonom, meni to treba sat i po. Zato što ja moram držim telefon, moram postavim ugao, moram da me snimim, moram ja da smislim šta ću da kažem, moram apsolutno o svemu tome da razmišljam. I onda jednostavno ne snimam u servisu, ne snimam u garaži. Ovdje imamo da uradimo sada zadnje diskove i imamo mali servis, uduši da pregledamo auto. Znači, apsolutno kao imam tako 1000 nekih stvari postala koje bih realno mogao da snimam i da pričam o tome, ali bez Jakova ne mogu da to uradim, u smislu da on ide za mnom i samo da snima dok ja radim. Kao što smo snimili onaj klip sa onim Hyundaijem, čini mi se. Tako da, šta da znam, večeras idem u garažu, doći će Jakov, radimo Audija i onda ćemo moći da nastavimo klip, normalno, snimamo vlogmas i iskreno vidjet ću da ovaj vlogmas bude možda više pojedinačnih klipova, čak možda i na 2 dana, ali da budu konkretni videi sa nekom temom, zato što mislim da bi to bilo mnogo zanimljivije i kvalitetnije da se tako dostavi materijal. Tako da, ništa, bacamo se ovdje na posao, a mi se vidimo onda u garaži. Ćao! Jeste, blejači. Dnevno druže 50 snijega, 50 puti murka. Kako ne ide dalje od druge posle? Ćao ljudi, došli smo u garažu i došlo je vreme da radimo Audija S4. Spreman? Kao zapeta puška, s obzirom da imamo 2,5 sata, možeš haubu da otvorimo svima ovaj pokut od ventila i ćao. To je pa dobro. Nešto po nešto, brat. Mit po mic, a? Mit po... Sunce ti, ja znamo ovo da radimo. Ne. Ti? Ja ne. Dobar. To je bošnjaci. Ovo odmah ide napolje. Onda ovo. Moramo mrdamo sve, moramo čantru da skinemo, da mrdamo u stranu. Menjamo dihtunge dekle, zato što smo vidjeli da tu pušta malo ulje. Tamo kada ovo sve rasklonit ćemo da vidimo i dole šta se dešava. Branik ne moramo, što bismo branik skinuli? Ovako, ti ovdje šafove, vidiš. Tako da nemaš problem. Skinemo bobine. I kako zove, to je to. Ne bi trebalo bude previše komplikacija. Kao nikad do sad, da. To je dobro. Znači, ćemo Vreme da uprljamo ruke, da se upustimo u projekat koji još nikad nismo radili, a to je motor V8 42 Audi. Ovo će nam biti taman dobra priprema za
Nissanov motor, brate, za Nissanov motor koji stiže uskoro. Ja mislim što će to biti Audi S4 i svi se nadamo tome, ali još uvijek postoji mogućnost da se to malo promeni. Tako da, gledajte klipove, gledajte Vlogmas, jer do kraja decembra kupujemo motor za Nissana, a i do kraja decembra moramo završimo Audija, a moramo još 100 drugih stvari. Šta je to da te? Ništa, počinjemo sa skidanjem, znači krećemo od najmanjih šafića, od prvog plastika koje dolaze od ozgo. Stavljamo sve sa strane, slikali smo prvo motor da znamo kako je šta išlo, zato što prvi put radimo ovaj motor. Treba skinemo, znači definitivno usisnu granu, filter ulja nam ne smeta, čini mi se ovde, verovatno creva od goriva, bobine skidamo s jedne i druge strane i onda skidamo ove šafiće, to su Torex i sve, ne znam koji je tačno Torex, proverit ćemo, ali mi je bitno ove plastike da skinemo da ih ne bismo naravno polomili. Tako da, bacimo se dalje na skidanje. Ovdje je pritom sve zakačeno šelama ovim što se, ako ih jednom skineš, moraš da ih menjaš, moraš drugo da staviš. To me baš čudi i sve je uvezano, sve je ukačeno, sve stoji na nečemu, brate. Koja je razlika u odnosu na Japanca? Mislim da moramo skidamo sad ovaj pokret samo. Kući kako se skidaju bobine. Hey guys, Chris Fix is here and danas učimo kako se skidaju tačnije bobine na... Dobro, šta smo do sad uradili? Do sada smo skinuli... Vidjeli smo na timelapsu da smo ovaj kurac... Usisnik. Skinuli smo ovu čantru da... Upali mi ovo, što mi ne radi ovo? Što je baterija prazna. A napuni? Taj je sljedeći korak. Čoveče. Sljedeći korak je ništa, idemo, ja sam već popustio malo ove šafiće. Ugasi zvuk na telefonu, molim te kad si u garaži, kada je uključena kamera. Znači... Imamo da sad vadimo sve ove šafiće. Šta ako me mama zove? Te mama zove, mama će da dođe do tebe. Ako trebaš mami. I ne treba mama tebe da zove, ti treba mamu da zove. Halo mama, kako si mama, jesi dobro mama, treba nešto da ti kupi mama. Češ da ti odem na pijacu, po papriku i po... Dobro, čuti, ajde dalje. Dalje ništa, skidamo sada u krug sve ove šafiće. Buraz, zašto je to zašafljeno kao, da si pustio malenu zašafje? Doduše da, i bilo je slabo zašafljeno, vrlo vjerojatno zato što neki Nemac došao tamo rekao ovo će bi trebalo da bude na 25 kila, razumeš, a mi kad ga ovdje zavrnemo to bude na 125. Ali svakako nije dobro, svakako moramo da zamenimo jer vidite ovdje koliko je slinavo i koliko ima ulja. I to se sve sliva dole i onda ne možemo da znamo šta je dole dok gore prvo ne rešimo problem. I uvijek ja kada makar gledam gdje curi ulje na motoru, gledam gore dekla, glava motora, pa onda tek dole karter. Između imamo filter ulja, ovo, ono, creva, pogledaš svuda gdje je masno, menjač, da li na menjaču gore, da se sliva dozgo, da li... Dobro, tata ne seri više. Uglavnom, tako smo krenuli ovdje. Prvo menjamo diktum dekle jer tu znamo da curi. Kad to rešimo, operamo motor brake cleanerom, naravno. Očistimo to, upalimo, radi, provozamo ga, zezamo se i vidimo šta dole dalje curi. Ako ništa ne curi, rešili smo sav problem, to je odlično. Ako curi nešto dalje, pokazat će se. Ajmo nazad na akciju. Fokus! Čekaj sam. Gledi na glas, jebate. Drži da. Najjača priča da siš tako. Ajde, kako ću? Tako, pustio se, ali nije pao dole. Evo, da je čišćih magnet. Od ovog ne mogu. Koliko? Od ovog. Tu? Da, i ovog. Ajde, probaj ovog, pristimo. Ovo ti je laba već, ovo ti je laba. Ovo je samo, aha, da jeste, ove zatim, ne mogu krize. Čuvamo koču glavi, je ti jasno?
Okej. Sutra te nema. Što ovo nije snimljeno, brat? Snimljeno je, brate, snimljeno. Pa snimljeno, ali ne vidi se. Ispalo je u prevodu. Kako nasilno, brate, ovo izgleda, znači boli me, čekaj, stani. Evo izlazi. A izašao je, samo mora ovo sve da se mrda, brate. Čekaj. Dobro, definitivno smo našli gdje je curilo, sad ću vam pokažem. Znači, imamo, ovako niko nikad nije držao kameru, emisiju. Imamo ovdje, tačno se vide ovdje tragovi dole kako je curilo i vidite odmah ovu cev od vode što ide ka tamo, mislim da je to cev od vode, možda i grešim, ali mislim da ne. Uglavnom ona je cijela masna i masna je zbog tih dihtunga i vidim da su iscepani skroz. Znači na više mjesta sam video pukotine, tako da je definitivno to problem i dobro je to što radimo, jel tako Jako je? Dobro je bilo što da radimo. Dobro, to je već neka druga stvar, ali ovo je bitno da ovo radimo sada, da smo krenuli. Sada je sati 15 do 8, imamo još sat i 15 minuta. Sad idemo na drugu stranu, znači jedna je gotova, sad idemo na drugu. Što ne može? Što ne može, Jakove? Od pipe! A šta sam ja rekao, Majlo? Šta sam te pitao? Jesi rešio problem sa pipom, a? Jel ti ispala u... Jakove? Majmune. Tamo traži svoj. Darkness, my old friend. A? Hoćemo da pogubimo sve šrafove, Jakove, a? Ćemo da pogubimo malo novog alata, a? Ćemo da ostavimo malo u audiju. Jebi ga, to za prvu pomoć da imamo. Mora da uzme, brate, svoj danak. Jel' tako? Za prvo popravljanje. Jednu kutiju alata minimum. Sad ćemo danas kao dajte mi 3 minuta da uvidim novu kutiju alata. Što pa kao juče si kupio? Brate, ne pisa. Pa danas radim drugi auto. Stani bre. Pa moraš i pipu da središ, jeboga ti, mora pipa se skida. Pipa se skine ovdje, s te strane, dole. Odavde si me skidao? Odavde, vidiš da je nosi. Jakove, tebra nisi. Kapiraš da nisi? Opa, alo, bez psovki. Skinuli smo dekle na V8. Jega mali, kako radi, kao da je obučen, jebote. Ne, to bre, ovi mašinci kad dođu, razumeš, u seriji. Sine, fakultetski obrazovan. Da. Uglavnom, šta nam kaže lanac? Da je dobar, a? Vrlo, iskreno meni deluje dobro lanac. Ja ne znam samo kako da proverim. Da li je on stvarno dobar. Kako ide ono, senzor? Nije senzor, nego fokus. Fokus. Ovdje fokus. Ovdje! Uglavnom deluje dobro. A sve kako to proveriti lijepo, to je pitanje. Uglavnom, za večeras je vjerovatno to. Zašto? Zašto? Zašto moram da gledam Masterchefa? Finale, brate! Finale Masterchefa. Hladno, brate, hladno baš. Hladno, ledeno. Vruće. Vrelo, bajo. Kulja. Nema predstavu, bre. Vulkan. Čini za ovo? Vulkan. To
Odjebavaš me, stopa. Gdje? Vulkan, ba evo, gori jebote sve. Istopit će se. Toplo, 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 toplo. Toplo, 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 toplo. Jebote. Toplo. Dobro, nije vulkan. Vulkan je toplo, nije ispod. Ladno. Ajmo se pomirio. Ladno. Toplo, vulkan jebote. Vulkan, a znam šta tražim, vulkan jebote. Šta ti stoji? Kako sam u džepu, Brate, uopšte ne znam gdje je. Da. Ovo ide kao rilski. Skijali smo dekle, vidjeli smo, dobre su bregaste, lanci deluju dobro, svećice ne deluju dobro, svećice treba se zamene, svako je to bio plan, ali svećice moraju se zamene, to je nekih 8-9 hiljada dinara, verovatno čak možda i jače, s obzirom da je ovo za V8. Snimali smo neke reelsove, radili smo svašta, ovo je vlogmas, tako da mogu da kažem za danas smo gotovi, sutra ćemo da nastavimo, u sljedećem vlogmasu će odmah biti rad Audija dalje, moramo ga završiti svako narednih par dana. Zašto? Zašto sljedeće nedelje krećemo da rastavljamo Nissana 200SX-a u komadiće, skidamo trav, gulimo, brusimo, farbamo, varimo, radimo limariju. Što sam se smorio, mali? Što sam se smorio? Vidi ga, alo, gdje si? Jo, reels. Ajde. To je to ljudi ovog videa, lajkite, šerite, subscribe-te se i mi se vidimo sutra ili preksutra u novom vlogmasu. Ćao!